Jedno od najlepših svedočanstava životu, slava i vrednost umetnosti koju zapisuje u van vreme je to oko posmatrača kroz objektiv i zato je tako vredno. Njeno je oko, osim što je lepo, nama jako vredno, jer ono što ono zabeleži kroz svoj objektiv je stvarno bogatstvo za zajedničku dušu. Pre svega rock'n'rolla, ali i savremene umetnosti. Kako drugačije da predstavim fotografkinju koja prati skoro dve decenije svu lepotu na muzičkim binama, stavlja u amanet nama jako važne trenutke nego ovako. Zbog svega što jesi i onog lepog što ćeš još doneti svom okruženju, moram da te pitam, draga Bojana, da li ti je neko nekad rekao da si ozbiljna faca? Jo, hvala Kale, baš mi prijavio ove tvoje reči. Nema na čemu zasluženo. Da li mi je neko nekad rekao da sam faca? Ja šta, razni neki ljudi. Normalno. Od običnih smrtnika do ozbiljnih faca, što fotografa, što muzičara, tako da mi je onako jako to imponuje i drago mi je zbog toga, evo ti sad. Kako, pa kako da ne kažem? Baš ti hvala na pozivu i stvarno nema na čemu, mnogo mi je drago. Pa kad si deo meni rock'n'roll familije, to smo odmah skontali čim si došla. Tu smo, znači to je to iza bine, ispred bine. I stvarno jesi ozbiljna faca. Pa hajde da ti poželim zvanično dobro nam došlo u rubriku Faca Nedelje. Hvala. Draga Bojana Janjić. Bolje te našla. Pa znaš kako, ja sam brojala i videla sam da će skoro punoletstvo da stekne tvoja velika ljubav i strast. Tako reći, propuštanje svetlosti kroz to oko kamere, hvatanje trenutka u van vreme. Pa bih te odmah pitala kao koncertnu fotografkinju, pre svega, ali i člana kolektiva Muzeja savremene umetnosti, nekada fotoreporterku i fotourednicu medijskih kuća raznih, da li je tebi možda ostao zamrznut trenutak u kojem si ti rešila da taj aparat stvarno bude tvoj životni pratilac sve ovo vreme? Evo sad pokušavam da se setim, možda ih je bilo čak i para. Jedan od ključnih, hajde da kažemo, trenutaka je bila kada mi je tetka pozajmila zapravo analogni aparat, stari Zenit. I to mi je kao bio prvi, mislim tako sam i počela na analognom, i to mi je kao bio negde za mene tada prvi profesionalni aparat kao. I onda sam nekako spontano i prirodno krenula putem fotografije, odmah zatim sam i upisala ovaj kurs za fotografiju, pa sam krenula da razvijam ručno fotografije u mračnoj komori, tako da me onda to nekako spontano vodilo dalje. Ne računam ono pre toga kad sam koristila ono idiot aparat, sećaš se onih plastičnih malih idiota. Kako ne? Nekako sam, i drago mi je i dan danas zbog toga što sam krenula ono od samog negde početka, što nisam odmah krenula da fotkam digitalnim, kao klinci danas, imaju nekako sve na gotovo. Mislim da je ipak nekako potrebno da kreneš od samog početka, kako bih rekla, od dna da bi stigo do nekog kao uspeha, mislim. Da, ti prosto poznaš put od same istorije pa do danas. Čoče, razvijela si fotografiju u mračnoj komori, koliko je to tek interesantno. Jeste, tako da kao, znaš, ono kao, u tom momentu je digitalni aparat i dalje bio kao daleko ovo od mene. Tako da onda sam prvi put kupila svoj takođe analogni fotoaparat koji je bio automatik. To je bio kao malo nešto ozbiljnije od opreme. Da, malo kao napredni. I tako je nekako krenula. Ono, bukvalno sam slikala sve što mi padne pod ruku. Tetka jeste neki način. Ona je bila u fazonu, ja imam neki stari aparat. Evo tu je kao, što je super ovo. Kao, i onda sam samo krenula da slikam bukvalno šta mi padne pod ruku. Ono, od najobičnijih predmeta preko ono, poznanika do ulice, šume, svega i svačega je tu bilo, baš, baš. Bukvalno sam samo išla, fotkala. Pratila si život, onako kako si. Eksperimentisala, tako da, eto tako nekako, ajde da kažemo, sam krenula i onda se to posle nastavljalo dalje. Dalje sam napredovala i tako. U mnogo što ćemo sad da otvorimo. Znaš kako, stigli smo i do te portretne fotografije koje su zaista takve, ali stvarno. Tako je tvoje umeće, da kao da je brisan prostor između performera, muzike najčešće, i kamere, i nama, čovečanstvo, zahvaljujući tebi, ostaje na dar takva emocija na licu onoga kojem se divimo i sa kojim delimo lepšavo vreme. Bilo da je Iggy Pop, da je Dave Gahan kao ptica, Shirley Manson iz Garbage, prosto samo da upoznam slušalce kakve face si ti slikala. Billy Idol, The Hives, Tin Lindemann, Nick Cave, Kills, Noel i Liam Gallagher, Florence and the Machine, editor si, ali uvijek je to najotvoreniji, najintimniji trenutak uhvaćen tvojim objektivom. Pa kako, čoveče, nekako taj trenutak baš se ono vidi dubina, poenta svega. Verujem da je jako teško uhvatiti. Kako uspeš da uhvatiš baš taj trenutak?
Kako? Pa nekako, čini mi se, mislim, i spontano, ali imam tu neku intuiciju, osjećaj za to, nekako me vodi emocija, valjda, ka svemu tome. Znaš, naravno, kasnije iskustvo i vežba, ali pre svega, prvo ljubav prema muzici, naravno, i prema samim izvođačima. Tako da, nekako me to prirodno vodi, eto, ka tome, ka tim. Ka tom savršenom trenutku. Jeste, mislim. Ali zaista, da. Upravo ta moja intuicija, ta moja ljubav prema muzici i emocija prema svemu tome, kako gledam na to, mi nekako, eto, omogućava da stvorim taj nesvakidašnji trenutak. Pa stvarno nesvakidašnji. I nekako bez te emocije koju ti pominješ, ne bi toga bilo. Zato kažem, hvatanje trenutka se pitam, jer to vežba u stvari je tvoje osjećanje samo s druge strane. Jeste, mislim, može da se kaže da je na neki način i vežba, jer ipak je potrebno neko iskustvo da ti predvidiš šta će da uradi izvođač u sledećem trenutku, da predvidiš taj specifičan trenutak, tako da tu negde vežba igra tu ulogu. Naravno, tu je i ta tehnička strana. Da. Ali u smislu opreme i to, da li? Taj intuitivni aspekt i osjećaj je nekako, naravno, to je i sreća, i brzina, okretnost, moraš da ono kao i, znaš, kao 360 stepeni. Svuda si. Moraš da si spreman u svakom trenutku. Ali mogu da te pitam, ako ti ne prekide misao od toga, dakle, od Bojane koja je slikala, fotografisala sve oko sebe, Zenitom, do prvog koncerta koji si fotografisala, koliko je prošla godina? Ako ti ovako uopšte možeš da na kece prebrojiš u glavi, ali prošla mnogo godina do prve koncertne fotografije? Pa jeste, možda oko 16 godina, mislim, od prilike. Da, a koji je bio prvi koncert koji si fotkala? Prvi, sad, bio je tu jedan klubski koncert koji sam fotkala Idiotom 2002. Sjajno. Ali ajde da kažemo, prvi koncert profi fotoaparatom negde 2008. E sad, mogu tačno da se setim, ali ako ćemo domaće izvođače, tu su negde bili Vlada Divljan, Blockout, Divno. KKN, Darkwoodi, od stranih, mislim da su, to su bili, bio je neki reggae festival, e onda je došao Kezaja Jones, čini mi se, i tada Nouvelle Vogue 2008. ili 2009. Tada je nekako krenulo sa tim malo većim bendovima, naravno, zahvaljujući medijima. Da, da. Kojima sam radila tada. Znači, to mi je baš bio velika odskočna daska. I veliko iskustvo. Znaš šta? Pa onda ću vama da te pitam. Jeste. Pitaću te odmah. Kad smo kod, mislim, to je nekako ipak, da kažem, i dešavanje na ulici, kao biti fotourednici i fotoreporterka u raznim medijskim kućama Srbije. Da li je to težak posao bio, kao za tebe, za razviti zanat, ili te, što kažeš, prosto pripremio samo za taj odabir umetnosti koji si nastavila dalje? Pa doneo mi je mnogo iskustva, mnogo novih veština, brzine, sposobnost da brže selektujem fotografije. Naravno, radila sam taj deo kao dokumentarista i fotourednica. Bila sam i taj neki kraći deo fotoreporterka, ali to je neko iskustvo ono totalno specifično. Da. Znači, mnogo toga sam dobila iz medija. Da. Znači, tako je nekako krenulo i sa koncertima. Krenula sam da se akreditujem. Moram vam da prilikom se zahvalim kolegama koji su tada radili, koji su mi pozemljivali fotoaparat profi digitalni za koncerte. Nisam ja odmah imala svoj. Svaka kasnije. Čast. Tako da su mi oni dosta izlazili u susret. Tako da su mi mediji mnogo značili što se toga tiče. Što se tiče akreditacija kolega koji su me usmeravali, koji su bili u fotografskim vodama. Tako da su mi mediji dosta doneli. Mislim, ima, naravno, svaki posao ima svoje i teže trenutke, ali sve to nosi neko novo iskustvo, neku novu priču. Tako da mi je mnogo toga donelo. Divno. Mislim, prosto je razvojni put da svaki, eto, mladi fotograf ili fotografkinja, slušajući tebe, stvarno može da zaključi da to je prosto put, razvojni put, i da je sve na njemu vrlo važno, svaki korak. Znaš šta, ovo što smo malo prepričali za tu emociju iz objektiva koja je neophodna i taj intuitivni trenutak koji si tako lepo opisala, to stvarno može samo neko ko osjeća to što radi, onaj ko završi na fotografiji, zaista.
Zato bih te pitala koliko tebi lično muzika znači u tvom umeću, u tvojoj umetnosti zvanoj fotografije. Znam da si malo pre rekla da si pre svega njom vođena, ali nakon foto urednice i cele te priče u medijima, koncerti su postali tvoje prirodno stanište, habitat, ono. Pa jeste, eto, nekako spontano. Nisam imala predstavu da ću ja kao da budem koncertni fotograf. To je sad tako trajalo, išlo. Ali, naravno, prvenstveno sam odlazila na koncerte zato što obožavam muziku i kao i ti veliki koncerti su bili wow. Kao ti u to vreme nisi imao ni mogućnosti toliko da ideš na razne koncerte, nisi imao para, nisi imao, znaš. Da. Ali, i onda je krenulo to s fotografijom, tako da sam spojila te dve ljubavi u jednu celinu. To. Tako da su mi te dve stvari neodvojive. Da. Tako da nekako mi to mislim, logično je, pogotovo što se tiče koncertne fotografije, tako da mi je muzika velika inspiracija. I negde mi se sviđa što mogu, što mi negde fotoaparat, alat koji mogu da prenesem taj zvuk i osjećaj energiju sa scene. To su, upravo, kako rečeno, lepo je, apsolutno. Tako da je lepo kad možeš da preneseš zvuk. Bukvalno na toj fotografiji, zato ste toliko vredni, zato je biti koncertna fotografkinja. Da zamrznemo ta sećanja. Upravo tako, da zamrznete ta sećanja. Otvorit ćemo mi ubrzo i pogledi domaće scene koje si podrška i tekako, ali prvo moram da te pitam od svih najvećih zvezdi koje si fotkala, a stvarno ih je bilo pregršt, čuli smo malo pre, koja je bila najkomplikovanija za uhvatiti u trenutku koji si želela? Evo, recimo, znam da Iggy Pop nestaje, čovječe, na bini. Bukvalno. Znači, aktivan je non-stop, a iznedrila si jednu od najjačih, bukvalno, fotografije koje sam mogla da vidim na izložbi Closer pre samo koju godinu, tvoje izložbi. Kako je bilo, koji ti je najteži moment, ako se sećaš za nekog muzičara? Jo, bilo ih je više, što se konkretno Iggy-a tiče. Jako malo vremena smo imali mi tu nešto da fotografišemo. Tako da, bukvalno sam pratila svaki njegov potez. Bukvalno mi je glava išla levo-desno. Čovjek je ono trčao po sceni, leteo kao neverovatno. Wow. Mislim. Tako da, znaš, ja se sama nekad, tek kasnije kad prođe koncert, kad pogledam fotografiju, wow, kao onda sam svesna šta sam uhvatila. Znaš, nisi ti uvek kao svestan u tom trenutku da si uhvatio kao takav trenutak. Fenomenalno, kao poslu, ljudi, si, morate fuzum, da vidite. Wow, vidi ovo, kao čovječe, sve u jednoj fotografiji. Da. Znaš, kao znaš, i taj mrak i ta njegova samouverenost i godine na sceni, mislim, i to, ta njegova ogoljenost pred publikom i emocionalno i fizički, te njegove bore, kao, mislim. Koje su kao ono, bukvalno što kažeš, godine u muzici i trajnost, ono. Ludilo, da. Tako da mi se jako sviđa taj njegov zamrznut trenutak. Nekako. Razvalila si fotku, ljudi, morate da vidite. Bojana Janjić, kucajte Iggy Pop. Vidjet ćete fotografiju koju sada govorimo, stvarno. A od drugih teških trenutaka ili u stvari kao muzičara, jer bilo još nešto komplikovano za fotografisati? Pošto znam da što ti kažeš brzina, kažeš sad, obično daju jednu pesmu, dve pesme da se fotografiše, maks. Da, to obično su tri pesme, neko daje jednu pesmu pa te ono kao, ono, mislim, super je ako možemo da nastavimo iz publike, ali danas su sve nešto rigorozniji, u fazonu se oduzimaju ti opremu. Kao, stvarno. Ili uzmuti opremu i onda ko možda nastaviš da slušaš koncert ili te nešto pominju. Nešto su postali jako striktni. Mislim, bilo je toga i ranije, ali kao, mislim, obično imaš kao prve tri pesme ili imaš jednu pesmu da staneš u ćošku s desne strane, pa ti vidiš šta ćeš i ono kao si ima isti kadar. Mislim. Da, to sam baš htjela da zaključim. Dosta glupo. Meni omiljenih fotografija je nastalo upravo iz publike, znaš. Znaš, mislim, meni interesantnije to kasnije kad oni krenu da se opuštaju, da se, znaš, ono, postaju svoji, kad se znoje, pa to ludilo, znaš, mislim, mnogo mi je interesantnije kasnije da napravim fotografije nego. Ali, i dobro, to je neka vrsta izazova, da kao imaš jako kratko vreme i sad moraš da napraviš ono, kao najbolje fotke koje možeš, mislim. Ako smem samo da zaključim, kad smo kod izazova, izazov je isto što kažeš kao fan, u stvari kao slušalac, fotografisati posle, kao šutka, dešava se haos, jeste, kako ti, da. To je tekst, ono, to jeste izazov. Teško, to sam doživljavala najviše na velikim koncertima, na festivalima, gde sad ti kao pokušavaš tipa odobre 10 medija od 50 na nekom stranom festivalu i ti sad, čovječe, moraš da imaš fotku, moraš nekako da se domogneš
neke fotografije i onda si guraš se u publiku, da priđeš to bliže, gaze te, guraju te, nemaš se mrdneš, ali nekako si, kad gledaš kroz objektiv, totalno si fokusiran na ono dešavanje na bini. Ono, u fazonu mogu da me gaze, mogu da me polivaju kao ništa. Navikneš se nekako, ne znam, nije mi to smetalo možda sad. Baš si, baš si faca, ali, stvarno je. Ma kad hoćeš da napraviš dobru fotografiju i kad ono, a... Uhućena si magijom tog trenutka i kao, tu si. Da, a nekad nastane, mislim, napravim bolju fotografiju iz publike ili kad imam upravo samo tu jednu pesmu nego kad imam ceo koncert. To sad kao nema pravila, znaš. Da. Ali ovaj, volim kad mi daju tu slobodu da slikam više pesama ili ceo koncert, kao sad 30 Seconds to Mars, moram da spomenem, naravno, mog kraša iz osnovne, ovaj, Jareda Leto. I sad moje. Sam, znači, jer smo gledale seriju. Naravno da sam gledala seriju. Ja sam, znači, najviše na svetu. Znači, znaju My Tice na grani, znaju, da. Bukvalno. Znači, moj takozvani život, dobro. Da. U osnovnoj školi. Predivno je. Znači, ja sam bila toliko zaljubljena u tom glumca. Da. U tu njegovu ulogu Jordana Catalana. Da mi je nastavnica srpskog poklonila tada poster iz Brava. Pazi, da nije bilo interneta, ti ne možeš da se domogneš njegovih fotografija ili šta već. I onda kao, pazi, kad je ona znala, strašno, nastavnica... užas, koliko sam bila opčinjena. A predivno. I da mi je tada neko rekao, Bojana, ti ćeš za... Slika toko godina da budeš ispred njega ceo koncert, on će prolaziti pored tebe, ti ćeš ga fotkati, ludilo, ja bih rekla, mi živimo u nekom drugom univerzumu. Da. Neki možda sledeći život. Da. I to mi je fascinantno sad kad vratim film. Čoveče, baš mi je čudno koja ja sad slikam tog nekog Jared Leto, koji da. Mi je bio nestvaran lik. Da, kao sad, a tu ti je sad ono. Tako da mi je to bilo sad kao baš uzbuđenje, ali po drugi put sam ga slušala sad. Kao. Jer si ga i po drugi put fotografisala. On je dozvolio kao nama da slikamo ceo koncert. Strah. Imali smo taj izbor, pošto on voli da se... To je zbavio se fotografijom i nešto. Skeva mu se bavi fotografijom, tako da ima očigledno razumevanja. Da. A i voli, lep čovjek, brate. Voli da se slika. Jeste, ume. Mislim, ja da izgledam onako, ja bi se slikala ono 24 časa. Bukvalno, isto, u onim onom odeći kako hoćeš. Avatar čoveče, bukvalno. On i Lenny Kravitz. To sam isto tela da... Uvek u glavi to imam, ne znam šta je ono. Ja ne znam šta se dešava. Ne znam, znači mumificirani totalno. Ono nisu živa bića. Da, bukvalno je. Zono, aj sad kad dođem da ih slikam, sad ću da ih vidim izbliza, sad ću da zoomiram, da vidim ja šta se tu dešava, ono se savršeno. Da. Kao, pa da, Lenny, ti... mislim, bukvalno ono zavodi ono kao celu arenu. Žene se tope, muškarci se kompleksiraju, izvini. Da, pa zavisi da, nemojte momci, ne, ali ovdje inače znaju na Rock Radio da ja imam veoma tajni kraš prema Leni u krevicu, tako da ovaj, znači kad si izumirala sve kako treba, dobro je, da. Sve kako treba, mislim, tako da sam, eto, mislim. Reći. Ne, ali predivno, stvarno, ovo je preslatka priča jedna i zaslužila si i tekako da svoj kraš iz mladosti, ono, da uhvatiš najbolji njegov trenutak kao i ti si odigrala vrlo važnu ulogu na njegovom koncertu ovde, ali da te pitam, jer ima neka fotografija od muzičkih velikana na kojoj si najponosnija? Pa ima, nekako se tu vrte u krug tih par fotografija, naravno. Ajde, Iggy Pop između ostalog, Dave Gahan. Dave, kako on kao znaš, ptica. Znaš ono čuvenog gde leti, ja ga zovem Leptir na bini. Leptir. Taj koncert je bio tako fenomenalan i tako mene uzimalo neko lepo osjećanje. I ono kao i slušaš, i gledaš, i fotkaš, ma sve još sam bila tu u drugom redu, uživala sam. I on, mislim, taj koncert mi je bio jedan top. Ono, je li to bio onaj na Ušću, ako se jeste, ne varam? Jeste. Baš je bio strava, da. Ovi, Nika Cave-a baš smo skoro komentarisali. Znači, imam više favorita jer sam slikala više koncerata, ali ova posljednja mi je nekako na mene ostavila jer sam uhvatila tu nekako njegovu mračnu i poetsku energiju. Jao, kako je volim, divno. Sam naslov pesme kaže God is in the house. Tako da, tu mi je u fazonu. Moje merilo ti je da ja uhvatim tu jednu dobru fotografiju. Znači, to mi je nekako... više volim da uhvatim tu jednu dobru nego 50 da. Kao solidnih. Da. Znači, ja ako imam tu jednu dobru, taj trenutak, tu emociju, taj specifičan karakter,
ja sam onda, to je to, wow, kao ne treba mi više. Ali neću znaš da kad dobiješ. Da, jer znaš u trenutku kad je kao uhvatiš da je to taj ili kao moraš dođeš da vidiš. Nekad nekad kasnije tek. Mm-hmm. Ovo iskapiram kad pogledam na kompu, a nekad sam u fazonu pogledam, to je to. I onda kao osmeh na lice, kao sad možeš malo se posvetiš kao koncertu. Muzici, da, da se opustiš. Mislim, dobro, ja sam sad toko navikla i srodila se s fotoaparatom da mi je neobično da na koncertu nemam aparat, tako da ja mogu i da džuskam i da uživam i kao da teglim tu opremu, a malo i da slikam. Starice. Nekako s aparatom nikad nisi sam na koncertu. Znaš? Da. Nekad i kad ti je dosta na koncertu, aparat je tu da malo izvuči situaciju. Kako ne, ono, hvataš atmosferu. Wow, da. Kakva predivna umetnost. Bukvalno, to je tvoj drug, tvoja produžena ruka. Ono. Pa jeste. Predivno. Jeste. Bukvalno mi neobično kad odem bez aparata. Na koncert. Onda me grize savest, onda sam u pozonu, ja, što sad nemam aparat, kako je dobro svetlo. Da, da. Ali, mislim, treba se opustiti nekad, stvarno. Mislim. Dati sebi prostora da... Ma da, mislim. Da uživaš u trenutku. Ja sam htjela u stvari da te pitam, kako se pripremaš za fotkanje nekog koncerta? U stvari, a ne, ne. Ajde, to, ne znam da li ti je zanimljivo pitanje, kako se pripremaš za fotkanje koncerta, ali sigurna sam da je zanimljivo pitanje koliko koncertna fotografija znači muzičku industriju onako sasvim objektivno i subjektivno. I da li se ovo što dovoljno ceni? Koncertna fotografija kao takva. Prvo što se pripreme tiče, nekad da, nekad ne, nekad su to ono klasične tehničke pripreme, nekad su to pripreme da recimo možda pogledam koncert tog izvođača koji ću da fotkam, da vidim kako se kreće, kako je scenografija, kako je svetlo, mislim, do priprema gde pustim naravno pesmu tog benda, pa ono kao popijem pivce i kao sa ono adrenalin me radi, ludilo, ja dočekam da fotkam koncert. Sjajan opis je, strava. Ovi, tako da nekad odem bez priprema, ali sad opet kažem ti zavisi. Šta si me drugo pitala? Drugo sam te pitala koliko koncertna fotografija zapravo znači muzičku industriju, onako sasvim objektivno i subjektivno, to sad da li se ceni dovoljno? Da znači, znači mnogo. Či ipak ostavlja neki kao dugotrajni pečat i kao uspomene neke. Da li se ceni kod nas? Ne dovoljno. Krivo mi je zbog toga. Volala bi da se više, da se digne na viši nivo koncertna fotografija, da se više ceni, da se ajde da tako kažemo i da bude možda plaćenija. Da. Ali da je značajna i tekako. Apsolutno. A ne zašto sam ti... Pogledaš unazad i kad vidiš 60 godina, 100 godina unazad, kad vidiš te neke fotografije, si po zonu, wow, kao fotografija je sve što ostaje. Jedino što ostaje. Znaš, i kao nešto što ti kao zamrzne sećanje, mislim. Da, baš lepo rečeno. Tako da mislim da se ne može bez... U mom nekom slučaju ne mogu da zamislim život bez fotografije i bez tog nekog. Apsolutno je svedočanstvo. Jako lepo, jako lepo o tome pričaš i razumem te. A i sve ovo sam te pitala zato što kao to postojanje mobilnih telefona malo unižava, urušava to profesionalno izveštavanje ili da kažem lepše, istinsku lepotu čoveče umetničke koncertne fotografije koju ti i kolege donosite svima. Nekako i plus jednako mi je besmišljivo i gledanje tog koncerta u smislu muzike odvraća pažnju. Eto. Jo, jeste. I baš pravi barijeru između između nastupa i da urušava, nisam sigurno urušava na neki način, ali i dalje ne može da prenese ono što prenesemo mi kao profesionalni fotografi. Upravo. Ne možeš ti da preneseš takvu emociju, takav izraz kao profi fotoaparat. Nema šans. Mobilni telefon je tu možda da zabeleži samo eto kao dokumentarno, ali ne i taj osjećaj, tu energiju. To. Tako da... Tako da malo se preteruje s tim mobilnim telefonima. Bukvalno, spustimo i telefone, pustimo jeste. Vas da radite ono što umete najlepše. I mreža onda postane prezasićena i toliko tih amaterskih snimaka i fotografija sa jednog koncerta i onda te malo... Ali, šta je tu, mislim? Ja sam jedna od tih. Pa desi se Pa desi se, ajde. Ne možemo bez toga. Da, postali smo bukvalno ta generacija, tako da kažem. A znaš, pa jasno. Ja bih isto rekla, moram da te pitam i za našu scenu, jer si realno podrška domaćoj autorskoj muzici, što je jedna tako važna, plemenita odlika tebe kao fotografkinje. Nekako sam ispratila da si razne bendove fotkala, domaće, pa sam htela da te pitam, imaš li neki koji posebno voliš da fotkaš? Bilo ovako
Ove, pa volim i koncertno volim za da druge podržim potrebe. I jako mi je značajna ta domaća scena i način na koji se oni bore bez nekih specijalnih resursa na sceni, pogotovo ti neki mlađi bendovi kokono idu kroz to ovaj, srcem. Tako da ovaj, su mi jako značajni ti mlađi domaći i naravno i stariji bendovi, tako da volim našu scenu. Ovaj, podrška je tu uvek, naravno. Baš si car. Ica. To je stvarno divno. Trudim se. Jer imaš neki band koji onako ti je posebno bilo nekako gušt da si ih fotografisalo, ja, je ovo, kakva više. Muzika, sad, to treba da vide ljudi. Da, čekaj ono. Da se setim sad ranije. KKN, Darkwood, oni su vrlo onako dinamični, energični na sceni, ludilo. Moj neomiljeni bendovi. Volim čak i Vladu Divljana sam fotkala, ono je tako isto duša od čoveka. Ali od ovih novih bendova i takođe bih izdvojila. Repetitor sam volala da fotkam, koji. Da. Ove, tako da ima to sad ovi mladi Gali bendovi su vrlo interesantni za slušanje i fotografisanje, moram priznati. Pa kako ne? Tako da ove, ima tu svega. Sad drago mi je što krenuli malo. Što smo deo te priče. Malo i to novije. Da. Znači, nisam za to da sad kao ostanu ono, Rita kao starija benda da slušamo samo to. Dajte nešto malo novo. Kao, totalno se slažem sa tobom. Dajte nešto mlađe, novo. Sve. Totalno mi je to cool. I meni isto. Sad ću opet te zanimljim da ovako, pošto te ja povučem jer sam na drugu stranu tu. Ovaj, divno. Kada smo, osim, kada smo već kod koncertne fotografije, evo moram samo još malo. Ti si jednako dobra i u slikanju hrane, ljudi načelno, pa i onih na izgled običnih, ali životinja. Ja sam zbog tvojih fotki tih kuca stvarno pratila dugo profil kojom si pomogla dosta da postanu poznati u ulepšavanju ovih dragih nam čupavih prijatelja. Verujem da su to različite emocije, naravno, i da putem ovog posla srećeš raznorazne ljude, ali ima li neka vrsta fotografije koju možda više voliš od druge, ili smo mi to već etablirali do sada u, ovaj, u ovom našem izdanju rubrike? To je teško, pošto to je sad kao široko polje. Ove, ali da, sad si spomenula pse koje obožavam, to mi je totalno neka druga vrsta terapije. Znači, ta spontanost i opuštenost i slatkoća sa njima, bukvalno izađem sa ono ogromnim osmehom svaki put iz studije. Predivno. Malo mi je krivo što sam stala s tim. Bio je problem korona, pa smo zatvorili studio, tako da, ali imala sam negde ono u malom mozgu da možda nastavim to fotografisanje vlasnika sa kućnim ljubimcima. Možda ću ja da razradim u stranu koju... Nedostaje mi malo to, znaš. Mnogo ali... lepo to radiš, toliko su dobre fotke. Hvataš im trenutke, da. Ono okice, ušice, s mašnicom, jo, sve je blesom. Jeste, mada moram priznati da se više umurim i preznujem za 45 minuta fotografisanja pasa nego koncerta 2 sata. Znači nije baš lako. Verujem, uriš ga da. Po studiju, animiraš ga, moraš da ispuštaš razne neke zvuke, da ga hraniš, da, da mu ono kao... Ali to je sve meni mnogo slatko. Ali da, bilo je to svega, fotkala sam i... Eto, i ljude, i ulicu, i znači, putovanja volim, i ne znam, i tu neku mrtvu prirodu, ali što se ljudi tiče, nekako, zapravo, nebitno koja je tema u pitanju, bitna je na kraju priča i emocija koju ja prenosim. Sad, da li su to životinje, ili ono, ljudi, ili koncerti, nekako uvek šaljem... Gledam da pošaljem tu istu poruku. Da. Bez obzira na temu. Znači, pričaš priču. Pa da, gledam da ispričam priču. Predivno. U svakom žanru. Fotografije, tako izgledaju tako tvoje fotke, stvarno. Baš prenose taj trenutak i pričaju priču. Ja sam stvarno htela da te predstavim u najširem mogućem smislu, iako je povod susreta divna izložba koju pripremaš sa Domom omladine Beograda, povodom 60 godina od njegovog osnivanja. Mm-hmm. Slovi mesto susreta razmene inspiracije, kao što jeste stvarno istina šta smo sve tamo gledali i kakve Hvala si... Baš. Znači to za početak, ali kakve si ti zapravo svojim objektivom uhvatila fotografije i muzičke duše i ti i Nemanja Đorđević koji takođe sa tobom izlaže fotografiju ovom prilikom. Izložba je otvorena juče i trajeće do 31. Jeste. Decembra. Tako je. Sećanja na fotopapiru su tu, mada u stvari nije digitalan format. Je... Ovog puta u digitalnom formatu na monitoru, ići će oko 100 fotografija u lupu. Tako da možete ljudi da dođete da vidite, da se prisetite nekih dešavanja i koncerata. Da. U zadnjih 15-16 godina. Tako da lepo je to kad sad staviš ovako na jedno mesto. Znaš,
Lepo je vidjeti, to je fotografija, čovječ. Prisjetiti se. Da. Znači, ja nisam imala pojma. Ima to sigurno više. Znači, morala sam da napravim neku selekciju, što je bilo jako teško. Baš to je najteži. I jedan od težih zadataka fotografije je ono, sređivanje arhive i pravljanje selekcije fotografija, definitivno. Tako da, ali sad kad skupim kao fazonu, wow, kao bilo je tu svega. Tako da mi je jako drago i počasovana sam što je to. Učestvujem sad u ovoj izložbi baš povodom jubileja Doma omladine 60 godina. Da. Tako da dođite. Apsolutno da ćemo da dođemo i do 31. decembra izložba, ali počastvovana, ali sigurna sam da su i oni, jer upravo si ti ta duša koja to sve zabeležila u van vreme, što kažeš, zapisala sećanje. Ja se nadam da je obostrano, tako da, eto, zadovoljstvo mi je. Divno, ali samo da ti pitam poslednje pitanje. Da li se sećaš tvog najdržeg trenutka u Domu omladine? Ne mora da bude kroz objektiv, može i ovako. Ili nekog omiljenog koncerta izvođača. Kažem ti opet, bilo je više. Bilo to i domaćih, stranih. I totalno nekih ono, različitih energija. Ali eto, mogla bi da izvojim čak i repetitor gde sam učestvovala direktno u šutki. To je bilo jedno od ovako ređih. Ja tebe obožavam. Skakala bez... fotoaparata, totalno sam se ono prepustila i kao, wow, baš se sećam ono tog koncerta, sam skakala sve vreme. Ali nekako svaki koncert ima svoju neku priču, znači tako da je jako teško ono sad da izdvojim, ali moramo eto da spomenemo čuvenog Marka Lanegana kojeg sam možda slušala i fotkala 3-4 puta već i on i takvu energiju, tako neko osjećanje prenosi, to je neverovatno. Slažem se. Ono... Tako da, eto, na primer... On više nije među živima, ali kakvog si čoveka zabeležila. Da, jeste. Tako da mi je baš drago zbog toga. I to više puta, ne samo jedno. Da, on je više 4 koncerta. Svaki put je koncert, ono, bude do jaja. Jeste, svaki put bude do jaja. Bukvalno, i sećam se. Fenomenalne su, mislim, baš mi je drago da si zabeležila te trenutke. I mnogo ti još trenutaka želim. Za sve ove godine ispred nas koje dolaze, a mi svakako slavimo 60 godina Doma omladine. Obavezno. Tako je. Znači, do 31. decembra je tu izložba Bojana Janjić i Nemanja Đorđević. Ljudi, to su dva dobra duha, ono, ispred bine čuvaju sva najlepša sećanja, koncertne fotografije i najlepše muzike. Dođite obavezno. A tebi hvala beskreno što si došla i razbila zonu komfora. Ono. E, ba, ono, uspela se da mi razbijaš onako tremicu. Ništa jako mi je opušteno ovde i super si. Tako da, nadam se da se vidimo tamo nekom prilikom. Jako mi je bilo lepo kod tebe. Hvala ti još jednom. Hvala tebi, mnogo, mnogo mi je zadovoljstvo. I kažem ti, mi smo ta familija, nema. To je stvar muzike i rock'n'rolla. Vidim. Super. Vidimo se ubrzo na izložbi. Važi. Facu nedelje donosi ti Globaltel. Uz Freepaid svaka obnova je nagrada. Globaltel, Freepaid. Rock radio Faca nedelje.